Mi smo odigrali u proteklih nedelju dana dve provere sa superligašima, sa ekipama koje su prilično kvalitetne i uzeli su nam dosta energije. Još za rotaciju nemamo 20 igrača, tako da su neki igrači već u ovom periodu igrali cele utakmice, što je izuzetan napor, jer imamo još dve nedelje priprema. Više sam nego zadovoljan, pogotovo što je utakmica juče krenula negativno za nas. Posle jednog lošeg pasa smo dobili, primili smo gol. Sudija imao jako loš kriterijum suđenja, trava je bila visoka, ovo nisu izgovori, sve činjenično i užasno je bilo vruće u Jagodini. Momci su dali sve od sebe juče što su imali. U prvom poluvremenu nije krenulo kako treba, međutim mi smo se konsolidovali brzo i apsolutno smo zaslužili juče da pobedimo, jer smo napravili više prilika, bolje smo trčali od ekipe Jagodine koja je 15 dana pre nas krenula pripreme. Ono što je jako bilo loše juče je to da je dogovor bio da ne prisustvuje publika. Međutim, bilo je nekih 50-ak ljudi koji su od prvog momenta počeli da dobacuju i da nepristojno i neprirodno za prijateljsku utakmicu. U tom ambijentu mi nismo želeli da potonemo.